Povodom 20 godina postojanja kompanija Telekom Srbija pokrenula je projekat Stvaramo znanje, a cilj je bio da opreme 20 informatičkih kabineta u 20 osnovnih škola širom Srbije. Pokrovitelj projekta bilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja koje je i predložilo 40 škola kojima je nedostajala informatička oprema iz zapadne Srbije. Bilo je primljeno 10 škola, a ubedljivu pobedu odnela je osnovna škola Nada Matić iz Užica. Glasalo se od 29. maja pa sve do juče na zvaničnoj Facebook stranici MTS-a. Škole su bile podeljene u 4 geografske oblasti i iz svake je nagrađeno po 5 škola. Užička škola Nada Matić imala je računarsku opremu, ali je ona bila veoma stara. Ovom pobedom obezbedili su nabavku informatičke opreme u vrednosti od 1 000 000 dinara. Od velikog značaja je informatički kabinet koji će pomoći budućim generacijama da budu u korak sa savremenim informacionim tehnologijama koji sve više se koriste u mnogim predmetima. Škola je u obavezi da organizuje javnu nabavku za ovu opremu koju sama bira, a koja je najpotrebnija za savremenu nastavu, pa će se tu naći računari, laptopovi, tableti, ali i projektori koji će obezbediti kvalitetniju realizaciju nastave. Sve se to radi u cilju uvođenja u 5. razred predmeta informatika koji postaje obaveza. Mi imamo opremu iz digitalne škole iz 2008. godine koja je prilično zastarela i nije u upotrebi i ovom prilikom ćemo da oformimo novi informatički kabinet, kao i da određene učionice opremimo laptopovima i projektorima. Simbolično obeležavajući jubilej opremanjem informatičkih kabineta za 20 škola, Telekom Srbije nastavlja tradiciju promovisanja obrazovanja i uvođenja savremenih tehnologija u školski sistem. Projekat Stvaramo znanje omogućit će nastavnicima osnovnih škola širom Srbije da na što bolji i inovativniji način prenesu znanje, a učenicima da lakše uče i ostvaruju izvanredne rezultate.